čekaj, pa valjda se moramo malo pustiti tu prije, kao, znaš, kao, mi smo sad tu, jer će sad neka nas pitati pitanje, mi ćemo samo reći. Da. E, okej, okay, znači, to je koncept. Može, rećemo. Može, idemo. Rećemo šta nas pitaju, da. Okay. Ja sam Eris Margeta i bavim se razvojem online poslovanja i internet marketingom. Ja sam Lara Pilipić, ja sam logoped. You could be larger than life. To ti znaš, ja ne brojim to. Zajedno smo godinu i tako, par mjeseci, a priča je krenula od kad smo bili klinci, da, skupo smo odrasli na Krku. Živjeli smo selo do sela, valjda ono, doslovno od kad smo bili klinci najmanji. Mislim, svako ljeto smo živjeli. Da, svako ljeto, ali po ljeti se samo živjelo, ovo po zimi bila škola. To nije život. I ono, družili smo se na svim tim feštama i to, i ona je bila uvijek ono, najljepša cura u društvu. I onda smo ja i frendovi uvijek pričali kao vidi kako je lijepa, full naš, ali ono, nećemo sad na nju ići, ona je onako, mislim, znaš, tamo se ne ide, ona je prda, ono. I tako, ja sam čekao da Lara naraste i da završi faks i onda sam došao i rekao sam Lara, ja bi da se mi družimo i ona je rekla super i evo. Pa prilike je bilo tako, da. Dobro, da. Mislim, dok sam bila na faksu, ono kako sam bila u Zagrebu, nismo se vidjeli, možda to i tamo koje ljeto. I onda kad sam se vratila, eto na, bili se ti sa mnom družila. Na prvu me osvojio, ja bih rekla, po karizmu. I drugo, humorom. Znači, jako je smiješno ovako ko osoba i ja se volim puno smijati i meni je to bilo jako važno. Ona je bila, sa čime je još osvojila, ona je uvijek bila onako dobra, pristojna, jel? Nije bila ko, ono, u društvu, jel, svašta se radi, ono, kad odrastaš i to. Ona je bila uvijek onako, znaš, malo rezervirana i malo nekako, ono, puno pristojnija od ostalih i to me definitivno privuklo. Međutim, nisam ja znao koliki je doseg te njezine pristojnosti, sve dok se nismo krenuli družiti skupa, dok ona nije upoznala moje društvo i kako su to ljudi. I onda ono je bilo jako puno čuđenja, kao što vi to tako, što, znaš. A onda, obrnuta strana, kada me Lara poznala sa njezinim društvom, onda sam ja dolazio, jel, među te ljude, i onda je bilo kao, što vi to tako, ne? I, znači, mi smo totalno dva različita svijeta, doslovno po svemu od društva u kojima se krećemo, i jednostavno mislim da je to učinilo ovo puno zanimljivim sve skupa. Tek smo krenuli živjeti skupa sad kad smo se doselili u Zagreb, jer zapravo nas je posao u Zagreb, nije bila poanta da mi živimo skupa, jednostavno desilo se to tako samo od sebe, prirodno i spontano. I evo, to je sad ono, naša istina. Ja bih rekao šta već mjesec dana, nitimo, da. Da, kućanski poslovi su do sada bili nekakva zabranjena tema, zato što ja u ovih prvih mjesec dana nisam radila, ja sam čekala da krenem raditi. A Eris je radio danonoćno i onda je to bilo ono preuzimanje, ipak ono, ajde, imaš razumijevanja, pomoć ćeš oprat suđe, usisat i sve to. Ali dogovor je sad kad ja krenem radit u pola pola. Ja ću raditi od ponedjeljka u KBC-u Sestre Milosrdnice u Zagrebu na klinici za neurologiju. S obzirom da se ja nekako više usmjeravam u tu neurološku rehabilitaciju, to je vrhunac, trenutno moj životni vrhunac što se tiče posla. Prije tjedan dana je pokrenuta web stranica, to jest web platforma pitajlogopeda.hr koja je nastala zapravo u suradnji sa Erisom. On je doprinio tome da se to uopće dogodi, ja sam im bila idejni začetnik, on je to pretočio u materiju. Da, stvarno. Bio je taj jedan veliki period što je nama bio stvarno zauvijek, ono, od 11. mjeseca do sada, do početka drugog mjeseca, kada ona zapravo nije radila, ne? A ja sam radio danonoćno i ba, kako smo rekli prije, ona samo nije imala ništa raditi, samo onako čistila i kuhala i ono sve, ja sam samo radio i baš je bio neki ono narušeni balans. Onda smo se dogovorili kao ajde idemo nešto raditi skupa, u tom trenutku je ona meni rekla super, ja hoću to, a to je baš posao kojim sam se ja odlučio baviti, znači kompletno razvojem poslovanja. Ona meni rekla ideju, želim to, ja sam to napravio u roku od šta možda dva tjedna ili tako nešto, da. Znači sve od nule, logo, brand, stranica, sustav, sve i jako brzo smo to složili. Da. I tu je moj posao stao, njezin posao je tu krenuo. To su moji psi.
to su moji psi, da. Ali kada su moji? Sad su naši, ali... Da, ja sam postala pseća mama u proteklih mjesec dana. Brišem šape, brišem njuške, skupljam izmet, šećem, natežu me po cesti, sklanjam djecu u parku, tako da ovaj... A mislim, jako su dobri, preslatki su. Film. Za nju film, definitivno. Da. Jako. Vino. Pivo. Vino. Crno. Ništa. Ništa ne bi mijenjao.